Razgovarat ćemo o Evropi. Postojao je jedan mit još iz drevne antičke, dakle grčke, koji kaže Evropa je oteta na leđima bika. To je bila čuvena kći feničanskog kralja i po njoj, po njenom imenu Evropa, kontinent, tada, jel tako, u mislima i umovima ljudi je dobio ime Evropa. Pričat ćemo o toj Evropi. Meni lično se čini da Evropa nikada nije namerno bila oteta, nego da je vrlo želela da bude oteta iz razloga samo jednog, a to je da više ne robuje granicama jednog omeđenog lavirinta i carstva u kome se nalazila, i to je taj ženski princip koji je bio još iz doba Vinče. A kad pominjem Vinču i Lepenski vir i te praistorijske civilizacije, hoću da kažem da po tome, dakle, Evropa i prva Evropa i stara Evropa, to smo mi ovde, obala Dunava, gde su najdrevnije civilizacije još iz tih minulih vremena, 10, 11, 12 hiljada godina do ovog trenutka u prošlost nastajale i odakle se kultura širila u evropske predele. Ali o svemu tome i još po nečemu ću pričati sada podrobnije sa mojim drugom Miroslavom Ivanovićem. Danas je 30. oktober 2022. godine. Ja razgovaram sa mojim prijateljem, filozofom Miroslavom Ivanovićem. A razgovarat ćemo na temu Evrope. Zašto Evrope? Zato što je to pitanje koje se jako često puta spominje u našim medijima u poslednje vreme. Naročito u vreme otkako je se postavlja pitanje našeg ulaska u Evropsku uniju, pa da li smo mi Evropa, pa da li mi pripadamo Evropi, pa da li ne. A takođe je to pitanje aktualizovano i u poslednje vreme od kako je počeo ovaj rat u Ukrajini. E sad, na temu Evrope, Miroslave, evo moje prvo pitanje. Da li smo mi Evropa? Da li mi pripadamo evropskoj civilizaciji? Šta je uopšte evropska civilizacija? Odgovorit ću ti odmah. Ajde. Nismo. Nismo evropska civilizacija? Ne. Dobro? Mi nismo. Dakle, šta je Evropa? Ako hoćemo da odgovorimo na to pitanje, ono nije pitanje izbora, kao što neki misle. To je pitanje konceptualno, pojmovno. Da vidimo šta se pod pojmom Evrope podrazumeva. Naravno, postoji Evropa kao kontinent. Ali zapravo Evropa čak i nije kontinent. Ona je samo poluostrvo velikog azijskog kopna. Ali zbog svoje, da kažemo, istorijske uloge, ona je prisvojila sebi to zvučno ime kontinenta. Mada takvih poluostrva velikog azijskog kopna ima više. Dakle, Evropa zapravo i nije kontinent. Evropa je samo poluostrvo velikog azijskog kopna, Azije kao kontinenta. Jer svi kontinenti su izvesne geografske celine. A Evropa to nije i sebi je to prisvojila, to zvučno ime kontinenta, samo na osnovu svoje istorijske uloge, koju je imala u nekoliko poslednjih vekova. Međutim, ono što se greši veoma jeste da mi pokušavamo da se identifikujemo sa evropskom civilizacijom. Znači, kada se danas kaže Evropa, misli se na evropsku civilizaciju. Ta civilizacija se razvila tokom, recimo, skoro 1000 godina, nešto manje, i ona se ispravno, trebalo bi ispravno da se nazove romano-germanskom civilizacijom. Zašto?
zato što su je formirali romanski i germanski narodi zajedno. To je ono što mi danas nazivamo zapadnom Evropom. I oni su zapravo i započeli taj proces ujedinjenja među sobom, sad u 20. veku, formiravši ovu Evropsku uniju, a onda su i delove istočne Evrope, odnosno slovenske zemlje, i dve neslovenske zemlje, Mađarsku i Rumuniju, priključili sebi. Ako mi razumemo šta je to evropska civilizacija, onda ćemo videti da mi tu ne pripadamo. Znači, mi smo nešto sasvim drugo, mi smo slovenska civilizacija. Mogli bismo reći uslovno i slovensko-vizantijska civilizacija, mada nisu svi Sloveni, pre svega zapadni, bili pod toliko jakim uticajem Vizantije kao Sloveni koji su pravoslavni. Elem, ta evropska civilizacija, dakle, formirala se, ima svoje principe, ima svoju religiju, ima svoj pogled na svet, ima svoj stil života. Zatim je doživela veliki procvat, napredovala je na raznim poljima. Prvo u trgovini i razvoju materijalnih dobara, širenjem na druge kontinente, formiranjem kolonija, a potom sa pojavom industrijske revolucije i došlo je do naglog razvoja kapitalizma koji je u suštini već bio formiran i onda je stekla izvesne kompetitivne prednosti koje je realizovala tako što je porobila dobar deo sveta, potčinila ga sebi i zauzela to mesto koje danas zauzima. Ona je formirala i Severnu Ameriku kao svoj sastavni deo, mada je danas Severna Amerika, pre svega Sjedinjene Američke Države, zapravo vodeća sila te evropske kulture. Ona se nekad naziva i evroameričkom. Dobro, ti si sada, da kažemo, dao neke osnovne karakteristike zapadne Evrope kao romansko-germanske civilizacije koja se razlikuje od ove druge slovenske, slovensko-vizantijske, da kažemo, civilizacije, ali hajde sada da malo više progovorimo o tome ko smo onda mi, slovenska civilizacija. Koje su naše karakteristike? Da. Znači, ko smo mi? Mi smo se gotovo istovremeno, kada je započeo proces formiranja te evropske civilizacije ili zapadne, oni su sebi prisvojili ime Evrope, koje je grčkog porekla, kao što znamo, uzeto iz grčke mitologije. Međutim, mi smo krenuli drugim putem. Sticajem okolnosti smo krenuli drugim putem. Naime, kada je došlo do razdvajanja Rimskog carstva na istočno i zapadno, jel da zapadno je propalo, a istočno, odnosno što se danas naziva Vizantijom, jel da Romansko carstvo je trajalo još 1000 godina. I ono se okrenulo ka istoku. I da kažemo, u nekom smislu je duhovno potčinilo Slovene i još neke narode, pre svega kavkaske narode, jel? Tamo gde si ti nedavno bila, u Jermeniji, Jermene, Gruzine i tako dalje. Tu se formirala ta, da kažemo, slovensko-vizantijska civilizacija i ona je zaista delovala kao jedan organizam u lepom razvoju. Vidimo da Ćirilo i Metodije, da kada kreću iz Soluna, oni idu do Moravske, do Češke i tako dalje. Tada je još crkva bila jedinstvena, još nije došlo do podele crkve, ali već su se osjećali razlike istok-zapad u Evropi. I mi imamo, dakle, razlike, počevši od arhitekture crkvene, zatim ukusi, odevanja,
umetnost i tako dalje. Ali suštinske razlike su ipak u čemu? Pa ima više suštinskih razlika i one se razlikuju po nekim, da kažem, bitnim karakteristikama po kojima žive narodi. Naprimer, pre svega, danas jasno razlikujemo razliku između zapadnog i istočnog hrišćanstva, između katolicizma i pravoslavlja. Naizgled, to je, još uvek se vode o tom polemike, naizgled to je jedna ista vera, ali u istorijskoj recepciji ona je veoma se promenila. Tako da je ona izmenila karakter života. Nisu bitne tu samo dogme, jel da, koje često ljudima ništa ne znače, filiokve i slične teme, one su suviše abstraktne da bi ih ljudi razumeli, ali mnogo bolje razumeju i vide razlike u moralnom životu i u načinu, jel da, prihvatanja pogleda na svet. Počevši od čuvenih indulgencija, mogućnosti skupljenja, odnosno otkupa grehova, čitav život katoličke crkve sa svim njenim, jel da, usponima i padovima, potom ustrojstvo sveštenstva, jel, poznato je da se katolici ne žene, a pravoslavni, osim monaha, se žene, jel, i to je isto sasvim drugačiji, ima karakter i odnos unutar društvene zajednice, unutar nekog sela ili manjeg grada, dok još nisu bili omasovljeni i stvoreni veliki gradovi, nego što je to slučaj kod katolika. Znači, katoličanstvo i pravoslavlje se veoma, veoma suštinski razlikuju po svom odnosu prema konkretnom životu. Druga tema koja bi mogla da nas interesuje jeste mentalitet. Tako je, baš sam htela da kažem. Dakle, imamo razlike po običajima, mentalitetu, religiji. Teo si da kažeš nešto o mentalitetu, izvolite. Pa jeste, ajde da vidimo. To nam je onako nekako najprivlačnija neka tema. Da, u čemu su karakteristike mentaliteta zapadne Evrope, je li tako? A u čemu su karakteristike osnovne, rekla bih, te druge Evrope ili slovenskog sveta, kako ti nazivaš našu civilizaciju. Dakle, oni mentaliteti su takođe različiti. Jeste. Oni su različiti i ako pogledamo evropske, zapadnoevropske narode, romano-germanske narode, vidjet ćemo da oni pokazuju izvesne osobine koje nisu karakteristične za nas, a i razlikuju se i od drugih naroda i drugih civilizacija. Nisu im takođe slične. Mislim, sve civilizacije imaju svoje osobenosti, kao velika kineska civilizacija, induska, pa i južnoameričke civilizacije koje smo zatekli, sve se one razlikuju i razlikuju se i po svim tim raznim aspektima. E sad pogledaj mentalitet. Znači, zapadni narodi pokazuju izvesne osobine koje nisu karakteristične za nas. Naprimer, ekstremni aktivizam. Oni su stalno aktivni. Zatim, violentni karakter. Znači, oni su neprekidno, od kad su se kao civilizacija podigli, vodili ratove, pogotovo osvajačke ratove, širili su se na čitav svet. Englezi su u jednom trenutku držali pola sveta. Da, kolonijalne ratove, pre svega. Da, znači, oni su uz pomoć kojih su sticali bogatstvo. Naravno, sve je to, svi ratovi se vode u suštini, između ostalog, i zbog sirove pljačke. Samo što danas ona nije tako, da kažem, direktna, ogoljena i sitna, nego je krupna i nevidljiva. Znači, violentni karakter romano-germanskih naroda.
Ima jedna interesantna epizoda. Jung je upoznao, znači to je u 20. veku, jednog Indijanca koji se smatrao, da kažem, dosta umnim čovekom i oni su bili čak i u prepisci. Naravno, Indijanac, to je poznato ime, ali ja sam sad trenutno zaboravio kako se zvao, nije znao engleski, ali znala njegova unuka. Njegova unuka je već naučila engleski i ona je prevodila šta je deda govorio i to je slala Jungu i obrnuta. Dolazila su pisma od Junga koja je ona prevodila. I u jednom trenutku taj Indijanac piše Jungu. Beli čovek stalno viče. Ja sam zabrinut za belog čoveka. Znači, on je primetio da se belci stalno uzbuđuju. To ne važi za Slovene, ali za romano-germanske narode to važi. Čak kad gledamo savremene filmove, počevši od najraširenijih Hollywooda do najobičnijih, tamo stalno nešto viču, uzbuđuju se, oni trče, oni nešto rade. I u životu su oni isto tako, uzbuđuju se, oni uvek moraju nešto. I čude se pasivnosti i inertnosti drugih naroda, a između ostalog i Slovena. Sloveni su daleko mirniji, smireniji, nisu agresivni i čak su bili u toj meri pasivni da su potpadali pod vlast naroda, pa je Humboldt rekao da ima nešto, da kažem, previše mirno i ženstveno kod Slovena i da su zbog tog potpali pod tuđinsku vlast, ali, kaže, oni su veliki potencijal i jako sposobni narodi i sad kada su uvideli da će ipak morati da se odupru, krenuo je proces emancipacije Slovena i naravno to se isto i desilo. Suštinski taj sukob Slovena i Evropljana, pre svega Germana, je kulminirao u Drugom svetskom ratu. Naime, Rusi i Nemci su se dugo sukobljavali tu i tamo, povremeno sarađivali i slično, ali taj Drugi svetski rat je označio definitivan poraz Germana kada su se Sloveni konačno probudili. Naravno, i ta slovenska civilizacija sa svom svojom ženstvenošću, smirenošću, pasivnošću. Sa ženskim principom, da kažemo, sa ženskim principom, bolje, da. Pa bolje, da. Koji je bio princip pre svega ne razgradnje, nego čuvanja, očuvanja, prenošenja iz generacije u generaciju i tako dalje. Znači, neki princip koji je večito bdio, da tako kažemo. To mi se više sviđa nego ženstvena civilizacija. Da, termin se taj upotrebljava, ali je malo, da kažem, može da se malo shvati, jel da, i pežorativno. Da. Elem, da kažem, tu se mi, jel da, uzdižemo u 20. veku kao civilizacija, uprkos, a možda i zahvaljujući tim svojim, jel da, osobinama koje imamo. Kažemo nešto o univerzalijama te evropske civilizacije i da progovorimo nešto o tome da li ima šovinizma u toj evropskoj civilizaciji. Da. Evropska civilizacija se predstavlja kao univerzalna, to je mi smo otkrili istinu i ta istina je važeća, a drugi ne znaju, još nisu stigli do tog nivoa i mi ćemo ih, ako treba, i podučiti. A to podučavanje moglo je da poprimi razne aspekte, razne forme, od nenasilnih do nasilnih, od meke moći, kako se to danas naziva, do ratova, bilo je svega. Ali u čemu je tu suštinski problem? Znači, ne postoji nikakva univerzalna civilizacija. Nego postoji, da kažemo, svečovečanska civilizacija koja je jednostavno skup svih zasebnih civilizacija.
Ću sad malo da upotrebim malo nešto složenije, ali shvatljivo će to biti za najširu publiku. Naučnici su razmišljali o svojim teorijama. Pojavljivale su se razne teorije, Newton, Einstein i tako dalje. I razmišljali su kakav je odnos između tih teorija i onda su došli između ostalog do jednog zaključka da su mnoge od tih teorija nesamerljive. Odnosno, ne mogu one da se porede i da se kaže koja je uspešnija ili neuspešnija, zato što imaju različite kriterijume merila i ne može da dođe do prevodljivosti svih tih jednačina koje se pojavljuju u jednoj, u jednačine koje se pojavljuju u drugoj. Znači, teorije su nesamerljive. E, kao što su te teorije nesamerljive, tako su i civilizacije nesamerljive. Tako da je apsolutno besmisleno porediti civilizaciju pa reći ova je bolja od one. U suštini možemo reći da je u nekim aspektima koje mi izdvojimo neka civilizacija bolja. Naprimer, evropska civilizacija u jednom trenutku bila bolja od svih drugih po svom industrijskom razvoju. Tu je industrijski razvoj započeo i ona je to najbolje razvila. Ali ako se samo vratimo malo ranije, jedan vek ili u stvari u to vreme, u to isto vreme, kineska civilizacija, na primjer, bila mnogo uspešnija u gajenju biljaka, tako da oni su toliko razvili kulturu povrtarstva i svega drugog, da su biljkama umeli da daju razne oblike i tako dalje. Razvili su perfektno, zahvaljujući tome, kulinarstvo i slično, što je bilo na daleko većem nivou nego što se to u Evropi, jel da, koja je bila siromašna i začinima i biljnim potencijalom moglo da realizuje. Već takvi banalni primjeri pokazuju da je jako, da je sasvim nedopustivo i čak besmisleno porediti te civilizacije i reći ova je bolja, ova je druga. Svaka je civilizacija za sebe. Znači, ne postoji nikakva univerzalna civilizacija koja je obavezujuća za celo čovečanstvo. I vidimo u ovim procesima koji se sad odvijaju, jel da baš govore, jel da, i ovi svetski lideri, kao što su Putin ili Xi Jinping, da treba poštovati multikulturalnost, da svako ima pravo da ide svojim putem i tako dalje. To je u stvari prosto, da kažemo, nagonski otpor pokušaju globalizacije. Da, te evropska civilizacija da nametne svoja merila kao univerzalna. Ali da li u tome mi možemo nekako da nazremo te elemente šovinizma zapadne Evrope? Da, naravno. U čitavom tom, da kažemo, međusobnom neću reći u čitavom međusobnom ratu. Ali zašto da ne? Možemo i da upotrebimo tu reč, jer je sada potpuno očigledno da dakle ta slovenska civilizacija jednim delom vodi jedan rat protiv Zapada za sve te neke univerzalne vrednosti za koje veruje da su one prave i obrnuto. Jeste. Dakle, Evropljani su toliko uvereni u superiornost svoje civilizacije. Znači, oni su se sami menjali, ali kako god da su se menjali, čak pred našim očima, to jest ti i ja smo mogli to da posmatramo, promenu Evrope od nekih ranih 70-ih. Da. Do danas. Od ranih 70-ih godina do danas. Znači, ta promjena je drastična. Tako je. Ali i onda su oni bili u pravu. A i sada su u pravu. Da. I sad, ako nešto treće postane, opet će biti u pravu. I tu se upravo taj pokušaj, ta njihova želja, ta njihova nepokolebljiva vera u nepogrešivi pravac njihove civilizacije
dokazuje da je u pitanju jedan šovinizam koji ne dopušta drugima da imaju pravo u nečem. Znači, šovinizam nije ništa manje šovinizam ako se zaodene imenom univerzalizma, globalizma ili bilo kojim drugim imenom. Znači, apsolutni šovinizam koji je prisutan, a možda je on u suštini kulminirao za vreme Drugog svetskog rata, kada su to preneli na rasni nivo, pa su smatrali da to pripada beloj rasi, mada su Sloveni isto bela rasa. A čak antropološki Sloveni i Germani su bliži nego Germani i Romani. Ali oni su zajedno formirali tu civilizaciju još od srednjeg veka, jel da? Taj kulturni i religiozni milje je doprineo da se tu izvrši ta unifikacija. A Sloveni su ostali tamo. Tako da, iako smo antropološki bliži sa Germanima nego što su oni sa Romanima, mi smo ostali tamo, a oni su otišli ovamo. Slikovito rečeno. Da, i htela sam u prilog tome da dodam, i otuda imamo i jedno svojevrsno kreiranje ili falsifikovanje istorije koja se dešava kroz čitav, da kažemo, čitavu drugu polovinu 18. čitav 19. i 20. vek, gde ta zapadna istoriografija pokušava da potpuno skloni sa istorijske pozornice slovenski svet, gde Sloveni čak ne postoje kao istorijski narod i tako dalje. O tome govore i neki od najvećih umova, recimo Hegeli i slični. Znači, hoću da kažem da se, dakle, išlo i do detalja. Išlo se i do detalja, a nekako sada, evo, u 21. veku, mi smo doista svedoci jednog flagrantnog prekrajanja istorije koje se dešava pred našim očima i za koje samo, ja ne znam, potpuno neupućeni čovek ili budala ne može da vidi da je to nešto što se dešava. I što se dešava namerno i što se dešava sa određenim ciljem, a cilj je upravo u tome da se evropska, opet kažem, civilizacija, po toj klasifikaciji tvoja, jel tako, unapredi u jednu vodeću, u jednu superiornu i tako dalje civilizaciju u odnosu na druge. Da, apsolutno si u pravu. Sve je u stvari započelo kada je istorija dobila ulogu neke vrste arbitra u stvarima koje se tiču prava naroda, njihovog nasleđa i njihove vrednosti, superiornosti ili inferiornosti. Tako da, a pošto su romano-germanski narodi počeli intenzivno da razvijaju istoriju, mada se istorija naravno još od Herodota razvija, ali oni su je, da kažem, uzdigli na jedan viši nivo u smislu da je to poprimilo akademske forme, profesionalno bavljenje, dopunjavanje arheološkim istraživanja po celom svetu, kopanja, čak krađe. I tu je zapravo, i tu je došlo do užasnih podmetačina, laži, falsifikata. I mi to sve danas možemo da sagledamo i to vidimo kao jedan evidentni dokaz. Apsolutno. I sad se naravno pojavio čitav niz, jel da, autora. Oni u stvari ni danas nisu napustili te svoje pretenzije. Vidimo da se i u najnovijoj istoriji pojavljuju autori koji namerno iskrivljuju, podmeću, čak i savremenu, jel da, istoriju. U našem slučaju je to još uvek, jel da, čim se pojavi neki politički problem, oni odmah tu koriste istoriju da bi rešavali taj problem. Ali, kažem, što se tiče Slovena, to je naravno, istorija je uvek manjkava, nema dovoljno izvora, nema dovoljno zapisa, ti zapisi nisu precizni, oni su precizni za poslednja dva veka, ali pre toga sve je to jako problematično. Ali nekako ispada da Slovena nema, postoji neka crna rupa gde su bili Sloveni, tu ništa nije postojalo i onda se Sloveni odnekle tu pojavljuju i odjednom
nastanjuju najveći deo Evrope. Ne samo Evrope. I drugog kontinenta. I drugog Azije. Kontinenta. Da. Tako da zauzimaju odjednom šestinu sveta. Tako je, da. A više od šestine. A pritom su, evo da dodam, pritom su tekovine slovenske civilizacije pripisivane sistematski i tendenciozno drugim civilizacijama. Pa dakle, jeste, otimačinom, prikrivanjem, marginalizacijom i tako dalje. Tako je, pojavljuju se pod različitim imenima u istoriji. Međutim, zato i sami neki zapadni autori ispravljaju i uviđaju to. Naravno, ima dosta knjiga i ruskih autora. Ti si objavila i sama u svojoj izdavačkoj kući značajne autore, poput Trubačova, Gimbutasove i tako dalje. Imperijalna ideja Evropske unije uzdizanje svoje civilizacije na nivo super države. Nijedna imperija nema jasne granice. Ona ima u stvari tendenciju da se širi što je moguće dalje, ako je moguće i na ceo svet. To se upravo događa i sa Evropskom unijom. Znači, ona se formirala u početku kao unija za ugalj i čelik, posle je, naravno, ambicije su bile veće, to je samo bio izvorni korak koje su preduzeli Šuman i drugi. A onda su, posle sloma Sovjetskog saveza i kako se to kaže, pobede u hladnom ratu, oni priključili i delove istočne Evrope. Faktički, oni su već sada oteli jedan deo druge civilizacije i pokušavaju da je asimiluju i prerade i uključe, jel da, u svoj projekat. To je u suštini nemoguće. To je nemoguć posao. Mislim, može da se uključi taj deo u imperiju, kao što je Rim pokorio Egipat. On ga je pokorio i uključio u Rimsku imperiju, ali od toga Egipat nije postao Rim i nije izgubio svoju suštinu, svoje osobenosti, svoju osobenu religiju, svoj način života, svoj način odevanja, ishrane, proizvodnje, privrede i tako dalje. Znači, to je nemoguće učiniti. I upravo je to jedna od tačaka totalnog nerazumevanja, naročito među političkim elitama, kada se pokušava u tuđu civilizaciju priključiti izvesnom odlukom. Tako je, na primjer, predsednik Porošenko, prethodnik Zelenskog, rekao nadmeno naš civilizacijski izbor je Evropa. U suštini, nema civilizacijskog izbora. Procesi civilizacijski su spontani. Kao i rođenje. Znači, kad si rođen, rođen si takav kakav si. I ne možeš postati nešto drugo. Od belca ne možeš postati crnac i obrnuto. Tako i ovo. Ne može ova slovenska civilizacija da se integriše u ovu. Ali mi vidimo taj društveni inženjering. Vidimo na delu koliko je uloženo novca u razne projekte da se mi prilagodimo takozvanim evropskim vrednostima. I oni pokušavaju da prerade tu masu preko raznih načina. Da kažem, flagrantniji način, najrašireniji, najgrublji su preko subkultura muzičkih i ostalih, zatim menjanjem ekonomskih principa, potom menjanje stila života, menjanje tradicionalnih vrednosti zatečenih društava i
jedan od primjera koji je stalno u žiži pažnje jeste priređivanje ovih parada ponosa, upravo da se menja tabu, jel, da koji postoji u tradicionalnim društvima i da se promeni, da kažem, karakter međuljudskih odnosa. Izvini, samo da te prekinem na sekund, kad si sad pomenuo parade ponosa i slično. Danas sam, evo baš danas sam dolazići ovamo, prošla pored jedne institucije koja nosi jedan vrlo pompezni naslov, to je institucija koja se brine o pravima gej populacije ovde kod nas, i videla sam u izlogu njihovom jednu vinčansku figuru. I pomislila sam, Bože, Bože, da su oni bili u većini u vreme Vinče, pa mi ne bi postojali. Razumeš? A, ne bi ničega bilo. Kraj, tačka, šluz. Mislim, izvini što sam te prekinula. Da, da, pa da, to je poznano. Da, to pa ne, je već je Kant prosto sam morala da znao kažem i to. Formulisao je. To mi je danas ovako palo na pamet, jer je baš sam naletela na to. Zamisli, oni su stavili u izolog vinčansku figurinu. Pa, svašta se prisvaja. Da. Baš svašta. Mislim, opljačkan je čitav svet i smešten u zapadne muzeje. Tako i oskrnavljena su sva ta svetilišta i tačno. I tako dalje. Tako da je to nije ništa, da kažem, neobično. Da. Sam te prekinula sad, da si teo da nastaviš ili... dobro, ajde lako da kažemo. Dobro, ako imamo sada uvid u to šta je Evropska unija, pa onda hajde da vidimo gde je naše mesto u njoj, mislim, nas Slovena. Kako mi možemo tu... Nema. Već si rekao da mi tu ne pripadamo. Mi tu ne pripadamo i svako uključivanje slovenskih naroda i država u Evropsku uniju je u suštini čin nasilja. Najgore je što to Evropljani i Amerikanci s njima pre svega koriste da bi uspostavili novi veliki geopolitički projekat, o čemu možemo takođe da porazgovaramo sada ili malo kasnije. Uključivanje nas, ajde da kažemo ovako, mi smo sada, mislim na Srbiju, mi smo sada u izvesnom okruženju, jel da, okruženi smo svim tim Evropljanima i pseudo-Evropljanima, i na nas se vrši pritisak. I sada praktična politika je nešto što, čime se ja sad ne bavim, a posao praktičnog političara je da nađe najbolje moguće rešenje u datom trenutku. I tu naši političari vuku razne poteze, da li su oni iskreni ili nisu, da li su to manevri ili nisu, nećemo sad to procenjivati, nije bitno. No, bilo kako bilo, znači, mi nismo, ne pripadamo tom svetu i ne, ako bismo imali slobodan izbor, ako ne bi bilo tog okruženja, tih pritisaka i tog agresivnog napada koji sa zapada ide već 30 godina, kada bismo mogli slobodno da izaberemo, mi bismo rekli ne, hvala, mi idemo svojim putem, a vi idite svojim. Ali ovako ćemo, da kažem, večno trpeti te razne pritiske, te razne pokušaje da nas se integriše, a u stvari bolje bi rečeno potčini, bolje je tako reći. I sad mi slušamo te razne stvari koje su velike prednosti našeg uključenja u Evropsku uniju, odnosno da mi, kako je to Porošenko teatralno formulisao, napravimo civilizacioni vibor. Civilizacijski izbor, da. Civilizacioni vibor. Znači, izbor civilizacijski da mi napravimo i da postanemo odjednom evropejci. Da. Kako se kaže u jednoj duhovitoj Kant pesmi, Kant autora, jednog savremenog ruskog,
Kaže, ti si, kaže za jednog takvog, ti si sav Evropejac posto. Po svemu si Evropejac. Dobro, i sada na osnovu svega toga i tih saznanja i kako po tvom mišljenju će izgledati ta nova arhitektura geopolitička koja se stvara upravo pred našim očima i u jednoj relativno bliskoj budućnosti. Kako će to po tvom mišljenju izgledati? Pa izgledat će ovako. Znači, sada se ovo što se događa u Ukrajini je, da kažem, jedan već vruća faza tog geopolitičkog procesa. Ali ajde da malo da tu geopolitiku razjasnimo. Geopolitika je nauka koja hoće da kaže da geografski faktori utiču na politiku. Pa zar ne utiču? Da, delimično. Ona je razvijana, da kažem, s kraja 19. početka 20. veka i bila je primerena tom vremenu. Tada su formirani neki pojmovi, na primer pojmovi Heartland, Rimland, to jest središnje kopno i, da kažem, priobalje kontinenta, onda talasokratija, to bi bile, jel da... To su već drevni pojmovi. Da, to su ti stari pojmovi, jel da, koji su sad... I ona je bila potisnuta, a onda je oživela upravo sa padom ovog Berlinskog zida i kada je u stvari započet taj aktivan proces nastupa zapada na istok. I ona je tada oživela, ona nije imala dobru reputaciju, između ostalog što su neki kao Haushofer i tako dalje bili i cenjeni u Trećem Rajhu i zbog toga. Ali, kažem, to je sve zaboravljeno. Engleski i američki autori su izbili isto u prvi plan. I mislim da ona nije dobro oživljena u smislu da su ti pojmovi zastareli. Ti pojmovi kao odnos između morskih sila, kakva je Engleska ili Amerika, i tipično kontinentalnih sila, kao što je bio Sovjetski savez, odnosno Rusija danas. Dakle, uveliko su zastareli. Zašto? Zato što karakter sredstava kojima raspolažemo se promenio. Kada još u vreme Drugog svetskog rata znalo se koje su velike pomorske sile i koje su jače, a koje su suhoputne sile i koje su na tlu suvozemne. Međutim, sa razvojem modernim svi su postali sve. Tako da su i tipično kontinentalne države kao što su danas Rusija ili Kina intenzivno razvijaju svoje morske kapacitete, a sa pojavom raketnog oružja i ovih super raketa koje mogu da prelete faktički pola zemaljske kugle ili celu, svejedno, to više nema takvog značaja. U tom smislu geopolitika mora da doživi izvesne promene i izvesna, da kažem, osavremenjavanja. To je mali ovako ekskursus, samo da shvatimo da se u tim starim pojmovima, što još uvek u akademskoj sredini se radi, ne može više baratati. Ali ja sam napisao jedan članak, a to sam ponovio i u onom nastupu u Moskvi, o čemu smo ti i ja imamo jednu emisiju, kada je bila proslava desetogodišnjice Zinovjevskog kluba. Ja sam tada rekao, i u tom svom članku i u tom nastupu, da je glavni geopolitički vektor današnjice ide sa zapada ka istoku na evropskom tlu, odnosno iz zapadne Evrope pomognute Sjedinjenim Američkim Državama ka Rusiji. A na jugu je pokušaj da se iz srednjeazijskih republika i preko Kavkaza takođe uđe ka Rusiji. Naravno, još bolji pokušaj je bio koji su Rusi na vreme sprečili,
jeste da se preko Krima i Ukrajine, jel da, uđe u meki trbuh, takozvani meki trbuh, jel da, Rusije, gde se vrlo lako prodire u samo središte do Moskve i to bi bila krajnje nepovoljna situacija za Rusiju. Rusi su bili svesni toga i zato su formulisali jasno te principe i postavili ultimatum u nekom smislu Amerikancima da se stvari vrate na ono stanje koje je bilo za vreme Sovjetskog saveza, a to je da se sve sile i snage koje su iz istočne Evrope, koja je priključena NATO paktu, povuku. U tom smislu sad ide taj veliki rat upravo za to. I po mom mišljenju, nova ta geopolitika će morati pre svega da reši tu granicu između zapad i istok u Evropi. Sada se ide rat u Ukrajini. Vidimo da je zapad iz svih sila zapeo da ga, jel da, dobije, a Rusija će pokušati ne samo da zadrži Ukrajinu, nego da zatraži demilitarizaciju celog tog pojasa, odnosno Poljske, Češke, Slovačke, Rumunije, Mađarske, Bugarske. Znači da se te zemlje isključe i u svakom slučaju njih bi trebalo isključiti iz NATO pakta i ne dozvoliti da se na njihovom tlu gomila oružje koje bi moglo biti upotrebljeno protiv Rusije. A u perspektivi te zemlje mogu da žive nekim, da kažem, ekonomskim suživotom sa zapadnom Evropom, ali vojnim životom to je nedopustivo. To direktno vodi u rat. I to svetski rat. Zato je ta nova geopolitika mora, što se tiče tog segmenta, upravo tu biti razrešena na način kako je to formulisano u onom ultimatumu koji su Rusi poslali Amerikancima. Naravno, svetska geopolitika je mnogo šira i mogli bismo pričati o Tajvanu i o Dalekom istoku i tako dalje, ali sad širili... Ali mi se koncentrišemo na Evropu. Da, sad smo u Evrope, pa nećemo... Dobro, i na osnovu ovoga možemo da vidimo jedan pogubni uticaj tog evropejstva. Pa, apsolutno. I najgore je što vidimo da sve te slovenske zemlje, čak i Rusija, a mi u još većoj meri trpimo tu petu kolonu koja apsolutno radi. To su ljudi koji nemaju nikakve predstave šta je to civilizacija, zašto mi ne možemo tamo da pripadamo i tako dalje. To su obično političari koji su ušli u to iz sopstvene koristi, iz sopstvene patologije, iz niskih pobuda i tako dalje. I oni su i laka meta i manipulacije, a takođe i potkupljivanja i svega drugo. Sve što se u ostalom radi, jel da, na pokušaju, jel da, pokoravanja jedne zemlje. Tako da kada se pojavljuju razni nadobudni ljudi bez elementarnog obrazovanja i bez ikakve predstave o antropologiji, etnologiji i teorijama civilizacija i počnu da donose svoje sudove o tome gde mi pripadamo i šta treba da pripadamo, to može samo da izazove podsmeh i sažaljenje. Pa time si sve rekao. A ja na to mogu još jedino da dodam da doista smo svedoci kako je evropski moral jako posrnuo u ovaj posljednje vreme, kako je Evropa postala jedna američka krpa za sudove i prisjećam se evo jednog simpozijuma koji je bio održan još 80. godina prošlog veka, a već sad i prošlog milenijuma, zamisli koliko je to davno bilo. Dakle, na tom simpozijumu su učestvovali neki naši briljantni intelektualci kojih više nema, oni su svi, nažalost, sada pokojni. I bilo je postavljeno jedno ključno pitanje još 80. godina, o tome je profesor Radivoj Pešić govorio u svojoj knjizi Kako pomoći Evropi. Dakle, još 80. godina je postavljeno pitanje, onako jedno vizionarsko pitanje, jer se naslućivalo šta će se sve iza tog jednog oblaka valjati i dovaljati do nas u ovom trenutku.
pitanje je glasilo kako pomoći Evropi. I ja se sećam da je odgovor profesora Pešića bio da odgovor, kaže, rešenje ponekad stiže odakle mu se najmanje nadamo. Ali Evropi će svakako odgovor za poboljšanje njene situacije, za njenu pomoć stići sa istoka, jer i sunce na istoku izlazi. Možemo i tako da završimo, a možemo i da dodamo zaključak, mi nismo Evropa, a da dodamo i krilaticu po analogiji sa onom smrt fašizmu, da kažemo smrt zapadu, sloboda čovečanstvu. Sloboda čovečanstvu, da. Hvala ti, Miroslav, na ovom razgovoru. Hvala tebi, Vesna.